Ja se prežem vašeg ovog ljudi. Gospodine, ja izlazim iz auta i dajem vama važi, tu čast da uđete unutra. Ma mislim, ljudi, drugi dan. Osjećaj se sigurno. Sutra je dan kada gospodin polaže. Jedva čekam sutra da ga prankujem, znači ovo će biti ubedljivo najbolje. Šta pričaš ti? S čim ti pričaš? A, sa kamerom. Ćao. Čuo sam da nešto govori unutra, ali danas je drugi dan kad smo se dogovorili da voziš po ulici. Da. Ne znam šta imaš u planu, ali kreni da voziš. Aha, ovo ti je prvi. Kočnica. Kočnica. Ja, ljudi, jasno. Moram da se vežem da ne bi umro. Jao, vezivanje. Opet si zaboravio. Opet ti znaš da se odmah pada na Teslu ako se ne vežeš. To ti je prva glavna stvar koju ako ne uradiš, padaš instant. Odmah. Da. Šta da, kreći. Ja sam mislio ručnu prvo treba. E, dobro. I... Kočnica! Držim kočnicu. Jao, kako je glup. I sad spusti ovo na vožnju. Sad će ti auto krenuti da vozi. Znači, sad ćeš prvi put voziti na ulici. Kreni. Idemo, gle. Ne toliko gasa, glupa. Ne, dosta glupa. Ne, si ti normalno. Molim, šta radiš? Pa. Ne, zakucat ćeš se u ovaj... Neću. Ne. Alo, bez veze, jako si blizu. Jako sam. Pa ko je blizu? Si normalno, znači, prošao si milimetar. Aj sad normalno. Ajde, vežda. Ne, nemoj. Normalno vozi, te brat, ti si poludeo, ja ću ti izbaciti iz auta, bez zezanja. Šta, pa normalno vozim, ja tako vozim i u školi. Treba da položiš sutra. Pa mene si jednom oborio što sam presporo vozio. Spremio sam iz... ništa, ajde, samo vozi, da vidimo. Evo, vidiš. Okay. I sad ovde... Znači, šta radiš ti? Evo. Okej, okay, trenutno izbegava automobile, to jest ove kamione. Kamione. Što sam te ovdje dovolj, jao, tamo je jako prometna ulica. Tamo ćemo. Ili ideš na prometnu ulicu? Idemo na prometnu ulicu, okay, idemo da gazimo. Jako se plašim, znači kao što vidite, ovdje prolazi milion automobila, vidite na centru ekrana, tu prolaze sad svi. Ti ćeš ići desno. Desno. Radi migavac. I crveno svetlo. Ja nisam ni video semafor, znaš. Ma eto vidiš, pa ti bi sad pao. Ja bi pao sad bez zezanja. Evo ga, žuto. Zeleno. Kamera ne kreći. Okej, da vidimo sad kako krećeš. Al prvo moraš da vidiš, ali ima nekog, levo ima! Nema nikoga, oni stoje, njima je crveno. Jao, ti nemaš pojma ništa. Dobro, uplašio sam se. Okej, ajde sad, to, bravo. Evo ga, idemo. Prvi put smo na ulici. Prvi put smo na ulici.